Boravak u prirodi je opuštajući i lekovit, ali može pomoći i ako priroda dođe do vas. Ovo je legendarni koren balzam. Napravljen je isključivo od biljaka iz Sibira, gde je priroda netaknuta. Njegov širok spektar dejstva će vam predstavljati prirodnu prvu pomoć u kući. Ovaj sibirski balzam pomaže kod povreda mišića, zglobova i ušinuća. Ima protivupalno dejstvo i uspešno umiruje akne, bubuljice i ostale kožne probleme. Vrlo efikasno se koristi i kod glavobolja i povišene temperature. Prosto njime izmasirajte čelo, vrat, leđa i osetit ćete momentalno olakšanje. Zbog svog antibakterijskog dejstva koristi se za dezinfekciju i brže zarastanje rana. Uklonit će vam osjećaj težine u ekstremitetima posle napornog dana, ublažiti probleme sa venama i organizmu vratiti energiju. Lekovita biljka podbel će se pobrinuti da umirite kašalj i drugi respiratorne tegobe. Dozvolite da svežina sibirskih četinara zamiriše vašom sobom dok priroda brine o vama.